Ana Stanić je jedna od naših najboljih violiniskinja. On ima samo 22 godine i najmlađi je član Bečkog kamernog orkestra. Ona je trenutno na master studijama u Beču na Univerzitetu za muziku i umetnost, osvojila je brojne nagrade i priznanja, a u današnjem izdanju VIP Linka će nam ispričati inspirativnu priču. Una, dobrodošla u VIP Link. Jako mi je drago što si ovde sa mnom danas. Hvala. Ja, dok sam čitala tvoju biografiju, ja sam mislila da ti imaš i mnogo i nagrada i priznanja i da si proputovala pola sveta i da je skoro svi su čuli tvoju violinu. Ali kaži mi, kako je to biti najmlađi član Bečkog kamernog orkestra? Pa, moram da priznam da nije ni malo lako. Bilo je jako interesantno u početku jer sam krenula da radim sa 16 godina. Baš si bila mlada. U tom orkestru, da. Bila sam najmlađi član ikada. I onda prosto kada sarađujete sa ljudima koji imaju po 30-40 godina, osjećate veliki pritisak, onako kao da su sve oči uprte u vas. Tako da mi je bilo zaista naporno na početku jer sam se trudila da se što bolje pokažem da bi nastavila da sarađujem sa njima. Ali posle, kad sam ih upoznala sve i kad sam shvatila koliko su sve to divni ljudi i koliko su svi trudili da mi pomognu, onda je bilo mnogo, mnogo lakše i stvarno mi je veliko uživanje da svijam s njim. E, su te odmah lijepo prihvatili. Šta si sve ti naučila od njih? Jer su to sigurno ljudi sa velikim iskustvom iza sebe. Da. Odmah su me prihvatili onako širom otvorenih vrata. Tako da, stvarno, to mi je mnogo pomoglo. Jer prosto kad osjetite tu atmosferu koja je prijatna, bez ikakve napetosti, stresa, onda vam je mnogo lakše da se uklopite. I naravno, mnogo sam naučila od njih. Mi smo puno puta nastupali sa velikim svetskim solistima i dirigentima, od kojih stvarno dobijete onako ogromnu inspiraciju i stvarno vas podstiču da radite još više i da budete što bolji. A kako to da si ti samo 15 godina upisala fakultet? Pa ja sam, pošto sam krenula da sviram violinu sa 4 godine, onda je prosto postojala ta razlika između muzičke škole i osnovne i gimnazije. I onda je bila ili opcija da u srednjoj muzičkoj ponavljam razrede, što se violine tiče, i da tu stagniram, jel te? Ili da ubrzam razrede u osnovnoj i u srednjoj, pa da onda ranije i upišem fakultet. Tako da sam se ja onda normalno uz konsultovanje s mojim roditeljima i uz njihovu podršku odlučila da ubrzavam i osnovnu i gimnaziju i da onda ranije krenem na fakultet. Je li to bilo teško možda? Ti sa 15 godina si još jako mlada, obično si igrao mi sa 19 pa tu već i nešto prođeš. A kako je to kad sa 15 godina uđeš u ceo taj proces? Pa baš teško. Baš teško. Sam taj proces polaganja i ubrzavanja, to mi nije toliko teško palo. Nekako sam uspela sam dobro da raspodelim vreme i da imam vremena i da učim i da vežbam i da sviram koncerte. Ono što mi je najteže palo jeste to odvajanje sa 15 godina od porodice i od prijatelja, kad sam otišla sama u Beč. Ti si trenutno i na master studijama, da. Imaš samo 22 godine, da to ponovim. I tu si na Univerzitetu u Beču za muziku tako i umetnost. Da. I uskoro i završavaš. Taj univerzitet je stvarno fenomenalan. Nude stvarno mnogo mogućnosti za sviranje koncerata, za sviranje kamerne muzike, za sviranje u orkestru itd.
Profesori su jako otvoreni, možete oko svega da se konsultujete sa njima. Što je jako važno. Jeste, jeste. I prosto gledaju vas kao da ste na istom nivou. Nema sad tu profesor-student, nego divno, kao da. Kolegu i stvarno pa svakako onako... ćete i biti kolege. Da, da. Ali moram da te pitam, zašto baš violina? Šta violina to ima posebno? E sad, to je zanimljiva priča kako sam ja počela uopšte da sviram. Da čujemo. Moji roditelji su mi pričali, kad sam bila mala, možda sam imala godinu dana, bila sam jako nemirna. I nisam mogla na jednom mestu, dva minuta nisam mogla sedim na istom mestu. I onda su mi oni više od muke, pošto nisu znali šta da rade, kupili su mi onu igračku klavir. I kažu, od tad, ja sam samo to, ceo dan svirala. Onda su bankrotirali na baterije za taj klavir. Za vezu izdrošila. Da. Tako da onda sam sa 4 godine izrazila želju, eto, baš violinu. Tako da je sve bila moja inicijativa. A šta ti je violina donela? I generalno muzika, naravno. Pa, donela mi je prvo to da zbog celog tog načina života i što sam ranije otišla, sam nekako... moram da kažem, ranije sazrela u smislu toga da sam se osamostalila, da sam morala mnogo ranije da naučim sama da raspodelim novac. Da se organizuješ. Da se organizujem i tako dalje. Donela mi je mnogo divnih kontakata. Naučila sam da procenim ljude mnogo bolje nego ranije. I donela mi je definitivno jednu emotivnu zrelost, jer sve te kompozicije su nastale iz nekih onako... velikih patnji i dubokih problema. Tako da, prosto da bi se sve to, da bi se ta emocija prenela, vi morate onda mnogo i da naučite o tim kompozitorima, da naučite zašto je to delo nastalo, da naučite o njihovom načinu života.